nikad mi nije bilo jasno kako je uopšte moguće bilo naše poznanstvo. Ja i ti, a između ponor. Ja i ti, a između mašta. Ja i ti, a između beznađe, neizvesnost, misterija. Imala si hiljadu načina da se izdvojiš od drugih stvorenja. Da li si težila za tim? Možda je to ipak sastavni deo tebe, tvoje kose, tvojih reči, delimično napadno kretanja, a istovremeno sve obloženo velom čednosti postojanja i nekog samo tebi svojstvenog celokupnog ponašanja. Naspram tebe stajao sam ja, jedan nemaran i nezainteresovan čovjek, nezainteresovan za čitav svet, njegove uspone i padove, njegova besiljna lutanja. A i sad se pitam, čemu sva ova moja nagađanja, razmišljenja o prošlosti? Da li je to osobina slabih ljudi, da uvek u teškim trenucima sadašnjosti razmišljaju o lepim trenucima prošlosti, žaleći zašto uopšte služi prošlost i njena neumitna prolaznost? Čemu uopšte služi nostalgija, ta bezvezna mašina za proizvodnju uzdaha i bacanje pogleda u daljinu, tamo gde nema ničega? Čemu ovo pisanje, ovaj trud da se tebi napiše pesma koju ću samo ja čitati, koja više nikoga neće interesovati, koju niko neće primetiti? Čemu zapravo služi čitav naš život? Da li sitna zadovoljstva uspevaju da zamene velike životne uspehe? Šta su to veliki životni uspesi? Kako ih postići? Za koga? Toliko mnogo pitanja bez ikakvog odgovora. Ti ćeš naravno da rasteretiš sebe takvih razmišljanja. Navuci nove prnje. Večeras je inače nova Terevenka, puna izveštačenih pokreta. A ne, ne, hvala. Ja ne idem u tom pravcu. Laku noć, moja damo.